u jednom trenutku si rekao zdrava voda i da ti koristiš zdravo. Šta je zdrava voda? Fil, da li koristiš neke filtere? Da, ja ovaj, uh, kor, uglavnom pijem vodu sa česme i uh, uh, verujem u te mehaničke filtere, dakle one koje se baziraju na uglju, uh, jer... Uh, čekaj, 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 čekaj. Uh -huh. Ti to postavljaš kod sebe kući? Da, imaš te bokale kao što ti imaš da filtriraju vodu. I ja generalno koristim vodu iz vodovoda Jer živim u Beogradu, ne živim u Zrenjaninu, ako živite u Zrenjaninu nemojte da pijete vodu sa vodovode, ima mnogo arsena, ukoliko recimo živite, ne znam, u Beču, svi piju vodu sa česme, zato što je fantastično, u Sloveniji svi piju vodu sa česme, samo je nama neko objasnio ovde da Defensi da pijemo iz plastične ambalaže, e ja mislim da je konačno ova priča o mikroplastici ljude probudila i onda shvatite da prvo ta enormna količina plastike koju koristite, drugo nije dobro da držite vodu u tome, Koji ti filtre? Imaš nek, znaš naziv ili tako nešto? Uh, Mene ne, lično ja zanima. Menjam, menjam ih, ali nemam mm -hmm. neki koji, koji stalno, ali imaju ti koji su izuzetno dobri, koji se uređaju, ali oni zapravo tu vodu filtriraju do te tačke da vi nemate ništa u njoj, što opet nije ni to dobro. Ne valja ni prefiltrirana voda. E sad, ovaj, jako je recimo interesantna ta priča o parazitima, Uh, koja se vrlo često javlja i koja je jedna predimenzionirana priča i jedna moda koja je stvorena sad svime i parazite i svih su napali i to je suština svih njihovih bolesti tako to je ovaj, nije tačno, samo nije tačno ali ovaj, generalno crevni paraziti koji se i kada se jave obično se javlja, jave kada pijete izvorsku vodu koja nije kontrolisana dakle i ukoliko imate svoje bunare ili koristite izvorsku vodu važno je da se ta voda s vremena na vreme u određenim vremenskim intervalima kontroliše da je nosite u higijenski zavod i da vam oni potvrde da je ta voda ispravna. Dakle, ovaj, um, treba paziti i tu, ali ta živa izvorska voda je fantastična i recimo kada pravim bahove biljne rosem, što su, ne, ne znaš što su bahove biljne rosem? Bahove kapi? Bahove kapi, mm -hmm. da. E, to zapravo jedan doktor Edward Bach je shvatio da rosa koja se sakuplja na biljkama ima specijalno dejstvo i to je blisko homeopatiji zato što u tim uh, kapima nema hemijski, one su voda, kon konzervirana možda s malo alkohola, voćne rakije koje on koristio, ali ovo ovaj, uh, one deluju fizički i onda se uvek uh, energetski, ali da tako kažem, i ovaj, uh, da ne ulazimo pretrano u Bachovu uh, filozofiju, ali on koristi živu vodu on kaže živa voda to je voda sa izvora dakle ona koja nije koja u sebi ima ovaj životnu energiju tako da je to velika stvar kad imate pristup izvorskoj čistoj vodi to je ovaj zaista fantastično